Uvek idilična slika uranka i sve što ovakva proslava praznika rada nalaže, stiže nam sa jedne od najlepših plaža kraj Dunava u Čortanovcima. Izletnici, okupljeni sa svojim najmilijima, prepustili su se čarima uživanja koje pruža ovo mesto. Jedna od najlepših plaža na ovom potezu od Novog Sada, skroz dole do Ušća. Skoro svake godine smo ovde, priroda je lepo. Dunav. Šta da kažemo, Dunav, pa Milina. Živim ovde i jako volim Čortanovce zbog plaža, što i ovde snimam film Varljivo leto 68 i jako je lepo. Tradiciju održavamo jedno 15 godina najmanje. Pa ovde dolazimo svake godine, baš je lepo atmosfera, ima puno ljudi, dolazu svi iz sela i sa strane i baš je lepo ovde. I uvek ima onih koji su za ovaj praznik po prvi put se susreli sa lepotom plaže u Čortanovcima. Znači, prvi put sam ovde, zadovoljna sam, lepa je plaža, mislim da je istina ono što ljudi kažu da je jedna od najlepših i mislim da ćemo dolaziti ovde opet. Dim roštilja prostire se plažom i upravo mnogi bez ove radnje ili roštiljanja ne mogu zamisliti proslavu današnjeg dana. A roštilj je prosto postao sinonim za obeležavanje današnjeg dana, praznika rada ili 1. maja. Bilo da je roštiljsko, jagnjeće ili svinjsko, mesa mora biti. A nije strano ni da se okrene prase, što mnoge i ogromna trenutna cena kilograma prasećeg mesa u tome nije sprečila. Ali ipak, roštiljđije su glavne. Kakav je 1. maj bez roštilja? Nikakav. Koje sve vrste mesa imamo na meniju? Pa, što god veći izbor, više vrsta, to je bolje. Da. Mora biti asortiman, raznoliko, sve zavisi, znaš, dođu gosti, neko voli piletinu, neko voli svijetinu, neko voli ovo, znaš, ali mora biti asortiman. I teško da se može zaključiti priloga da se ne spomene i podsjeti na to da su upravo na ovom mestu snimane čuvene scene našeg kultnog domaćeg filma Varljivo leto 68. A s obzirom na najavljene vremenske uslove, svim posetiocima ove plaže će i današnji dan pokazati to varljivo vreme. Kako god, dobro raspoloženje, ljubav i druženje sa prijateljima, ništa pa ni vetar i kiša ne mogu pokvariti.